Можно ли голосы? Можно ли 30 комат? Можно. Яя. Как и яя? А 30 яя, кто них что купил, да? Да, видите. Если дорадить за яйма, мне не свободные пары, вот это... Evo, jel može za 20? Ne može ni za 10. Ko će to da nosi? To je moda iz 50. godine. Dobro, moda se vraća. Što se ne vraća? Dobro, nije važno. Rekli, mogu da se malo vraću. Zaštiti to u reći pa vraći nekako. Aj, sa pričom. To je odličan štop. Moj otac je njemu išao na bal. Bal vampira, a? Ne, maturanski bal. Dobro, valjda za nešto može da posluši. Pa, može, može, može. Za glancanje parketima. Uzmite za glancanje parketa, dajte petaka.